chłopaka, kanamoku, surfer i priwacz. Ubija vetar na Marsu. Danas mi je oblačan dan, kišica je top. Ovi talasi su za surfovanje, nisu za plivanje. Iznajmila pod jako lošim uslovima, ali šta je tu je. Ove, pa malo ću bar moći ovde da snimam i da, mislim da vozim da snimam. Ja za dalje ćemo videti, ja. Rezidencijalni deo. Sad ovde su sve vile od po nekoliko miliona, desetina miliona dolara. Pošto svako ko je nešto u svetu filma, muzike, sporta, politike u Americi, a i van Amerike. Ove, ima nešto na Havajima, jel? E, a pošto je gradnja strogo limitirana, tačno postoje regije gde sme da se naseljava, onda, pošto ne može više da se širi, onda postojeće nekretnine dostižu astronomske cene. Veće nego bilo gde u kontinentalnom delu, jel? Što je normalno razumljivo. Ovde su privatne plaže, ovde nema javnih plaža, ovde imaju u sklopu kuće teniski teren. I takve perverzije, naravno. Ima se, može se, jel? Ima tu placeva koje neko zainteresuje. Prodaje se. Ovo je nekad bila, vidiš, ona je sad industrijska luka, svi ovi brodovi i teretnjaci koje dolaze. On je prirodna, duboka luka, zato je bio jako pohvalan, jer mogu ovi veliki brodovi da uđe. Vidi, ovo je Rainbow Tree, ja ne mogu da verujem da se ja to videla, to ima se oko džungle, ne znam otkuda. Ovde, jako ga je teško videti u principu, a ovde ga gaje, evo. Baš ga ima. Predivnoće jedna.
šareno, lepo. Divno brce. Sam već ispunjen kad sam ja sad videla ovo. Ovo je toliko teško videti u džungli. To. Ja sam čekala. I tamo iza su vidiš kafa. Iza Tiborića. Dobro, ovo je, ja mislim da su oni obsadili, jeste, ovo je sve drvore, da vidiš, oni su ma sadili da, zbog vetra. Ma da, ovo su maksus, da. Možda da štiti te plantaže dole. To je to, da. Gledaj kako vjetar duva. E, ovo mi je omiljeni pogled, znači. Osjeća me na Galapagos, ovako su na Galapagos, ovaj beli, beli pesak, šuti. Samo nije ovako nemir. Zemlje, napokon, da siđem sa asfalta. A gde je začin? Wow, congratulations! You walk all the way? No. No? Just the short part? Yeah. Okay, great. Good job. Thank you. Ljudi, kako je dobro. Znači, Sparina je ogromna, to da vam kažem. Što je za očekivati. Wow.
kad ostanem sama, kako je lepo. Da ne slušam buku, kmeku, previše turistički, ceo Honolulu. To mi se ništa ne dopada. Jedva čekam ljudi. Nema vodopada. Kaže, džabe ste kreću. Tu bi trebao da bude vodopad kojeg nema. Mištićić da... Nađem tu botaničku baštu. Ej, ja da sam kod kuće, ja bih ovo posjedovala sad. Surf shop. Ovdje je Turtle Bay, kornjača, zaliv, međutim, kornjača nema, pala sam se. Wow. Kakva plaža, ljudi. Aha, ti je dobro. Prska dovde, evo, prska dovde. Bukvalno mi prska. Zove botanička bašta? Ho-o-maluhija. A da, dva o. Ho-o-maluhija. Znam, dva o su. To sam vidjela. Da, da. Jo, koliko visoka. Vidi ove kakve su. Ove su neke posebe. Viš da od ozdo ide. Palm family, South America, e pa da. Ovo nema ovdje, ovo nisam vidjela ni dole. Sa bebicom na pikniku. Baš lepo. Ribice i patkice, a nema medvede koji bi jeli salmon. Kako je to čisto ono. Ne znam što su mi tu, čemu je fora, zato što je hrana, tako je. To je za ribicu, za lepunčku. Kaj to nisi ribicu na vrbi? Pačić je odred. Ovo je neki autoput, pačić je ovdje. Gledaj! Patkice, gdje ste? Ovo sam i po džungli tamo u Amazoniji. Zaboravila sam naziv.